Ćao, Ana. Novo pečena brineto. Kako se osjećaš s novom bojom? Si morala da menjaš šminku sve? Pa nisam morala sve da menjaš. Čak mislim da mi sa ovom bojom treba manje šminke. Ani, stavljam zaštitu za kosu iz razloga što ću je blago prelomiti. Nov tip lokni, ne verujem da ste ih videli, koje savršeno idu na srednje i kraće dužine. Pogotovo za osobe koje imaju šiške. Jer obično šiške i kovrđava kosa se baš ne slažu dobro zajedno. Znači, kosu sam podelila na tri sekcije, blago stavila zaštitu da ne otežam, da kosa ne povuče na dole. Razlog zbog kog uvek stavljamo ovaj peškir je zato što kosa elektrizira kad je u kontaktu sa garderobom. Koristim presu koja je takođe od jako kvalitetnih materijala napravljena, što znači da ne gori kosu uopšte, pogotovo ako kosa ima zaštitu. I ova presa je specifična zato što je ovalnog oblika i ovo se isto greje. Pa kada je koristite za nešto osim za peglanje, kao za kovrđanje, ona ovaj dalje daje dupli efekat. Ovaj donji deo ću samo malo da prelomim. Uzimam, dakle, ovako, paralelne pramenove sa redom odvajanja kose i idem na jednu stranu, pa na drugu stranu i završavam na unutra. Ove kovrđe su inače zaštitni znak Nicole Richie i Jessica Simpson ih nosi. Dobre su na srednje dužine, a leti ih zovu surferska kosa, zato što kosa ima samo blag prelom i dosta je neuredna, opet je fora, imaš frizuru. Znači, uzimam pramenove, eto, te debljine. Ako je pitanje da li presa koja nije ovalna može ovo da uradi, može, ali morate dodatno da se potrudite i vežbate zato što kockaste prese ostavljaju linije ovako ovde. Sad ću već po površini dodavati malo laka zato što je zima i vlaga napolju pa da malo duže traje. Još jedna fora je kod ovoga što ne pritiskate presu. Jer ako stegnete i pritisnete ovako jako, ostaće vam crte. A to vam ne treba u ovoj frizuri. Znači, fora je da napravite kao talas, blagi talas, ali ne baš klasičan, nego nepravilan. I onda kad se to sve stopi, to izgleda fantastično. Ovde smo na ovoj strani išli odavde negde. Delova oko lica idete malo niže, jer ukoliko uradite višlje, glava će doći kockasta. Znači, krećete na ovamo, ka sebi, idete niže, pa na unutra. Znači, samo ga malo spuštam. I to je to. I malo ću da joj pretreniram šiške. Konkretno ove frizure nećemo kosom jer nam volumen ne treba više nego što ga imamo. Samo ćemo od pozadi srednjim lakom malo samo da naprastamo ovaj srednji deo.